Čekajte malo da snimim, evo, 10. januar 2025. I 26. Da, 26. 10. januar 26. I sneg je već 7 dana pada u Beogradu. I sad idemo malo da se malo šetamo, da se malo sankamo, da malo pravimo sneška. Eto. Vanja, gde ćemo, na koju nizbrdicu? A? Evo vidi ga ovaj. Au, boriš se sa snegom, teška muka. Teška muka. Sad Vanja planira ovdje da se spusti. Ovdje nije neka velika nizbrdica. Mada se neka magluština spustila. Oba! Hajde tamo. Pa tamo, na onu drugu nizbrdicu. Gdje je otišao Vuk? Idemo da vidimo gdje je Vuk. Ajde. A, tu moraš. Pa da, brzo se spustiš. Ajde. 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 Sad samo da vidimo. Eno ga tamo. Evo ga ovdje. On se spustio na ovoj. Vidi ga. On se spustio na ovoj nenormalnoj nizbrdici. Vuče, tu je mnogo zemlje. Nemoj tu. Nemoj, tu je opasno. Mislim, možeš da se isprljaš i da se padneš. Ajde. Test 1. A što se odgurava nogama, gledaj. Wow! Ne, to je, moje su brze stvarno. Od? Moje su brze sve. Šta? Moje su brze. Ajde, spuštaj se, ajde. Ajde da vidimo ovo čudo, ajde. A ne možda da je vučeš, teška je. Naravno. Ajde opet se spustite zajedno, nisam... Opa, bravo. Dobro je. Vanja, priprema, pozor. Sad. Ne tako, možda držiš telefon, Vuče? Dobro, dobro. Ne možeš tako. Ajde, spuštamo se. Bravo! Pa ne možeš tako, bolje ja da se stignem. Opa! Bravo, Vanja! Pazi, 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 opa! Eno ga Vučko. Šta je bilo, Vule? Jeli, Vuki? Šta je bilo? Si se smrzo, a? Zaglavile se? Što? A? O, čoveče. Vidi, od kliska si skroz, ti iza blato sve. Da, sedi na sanki, Vuče, nemoj da sediš na... Lakše ti je sedneš na sanke i praviš... Pa da.
E, tako. Aj, pravimo snešk. Vanja skuplja sneg, to. A, puno snega, Vanja, nemoj malo. Puno, eno ti tamo, vidi koliko snega ima, vidi. Tako, to. I tu samo prospeš, samo spustimo tu, tako i tu, to. I onda pravite, treba da oblikujete Sneška, da. Na kraju je ispao Funky Pop Sneško, glava mu je već od tela. Ovo je Hollow Knight Sneško. Samo mu treba ono kosturska glava kao Grayskull. Ja znam da pravim. Evo, nek napravi, ali možeš polako da ne ispadne, znaš. A možete da ukrasite sa lišćima, eno tamo uzmite neko lišće. Znaš? To lišće da bude Nađi, Vanja, suvo lišće, evo iza tebe, idi. Imaš tamo, evo ti tamo lišće, vidiš tu dole, na podu. I eno tamo imaš još, tamo. sneg, ću da oblikujem sa sneg. I od suvog lišća možete napraviti oči. Znaš? Ja već zavario moj prst. Pa dobro. Dobro, malo je uznapredao ovaj Sneško. Nije loš. Samo da mu zabodete neke grane sa... Slušaj, samo neke grane sa strane da mu zabodete i gore da mu nacrtate oči i to je to. Znate na koga liči? Liči malo na onog zmaja iz How to Train Your Dragon. Znaš? Ozbiljno vam kažem. Kako se on zove? Da vidimo sad. Pa odličan je. Ajde, Vanja. Možeš, kreni. Sad. Bravo.